od mene, idi Stanislavu, idi odgovaraj. Ma ne zanima me, ovo kurac me boli. Šta baca, šta se blamiraš? Kurac me boli. Šta popušiš cigaru? Da, hoću svoju cigaru, jednu daj mi. Kurac me boli, nećete me vidjeti u realitiju. Što se kurčiš? Ma neće, veruj mi, ne kurčim se. A što se kurčiš da pričam? Veruj mi, boli me kurac. Alo. Ti trebaš da kažeš kurac me boli, razveo se, te žene ne zanima ga. Vidi. Kurac me boli. Ma niti meni tako nisi za pesme rekao i za prstenje. Svaki odgovor ti je, umračiš se u bulju u ovom liku. Što mu ne kažeš, nisam ja ničija igračka, on je moje dečko i voli me. Što mu ne kažeš? Puštaš ga da piša po meni, da mi trka. Ti ga puštaš. Ti ga puštaš. Ti svima daješ za pravo ovo. Ti, Miona, ti. Pa šta ti radiš kad kažeš? Ti! Šta ti radiš? Mani mene, ja sam s tobom! Kad kažeš, ja ću da se igram. A šta znači, ja ću da se igram sa vama? Za to njegovo igranje, ja ću da se igram s njim. A što sa mnom? Razumeš? A što sa mnom? Jer takve odgovore daješ i uvlačiš mu se u dupe. Što sa mnom da se igraš? Zato što mu se uvlačiš u dupe. Uvlačiš mu se u bunju. Uvlačiš mu se u dupe. Ne. Sve vre, da! Ne. Da! I želiš da mu se vratiš, da! Ne. Da! Ne. Da! Ne. Da! Jednom reću da kaže, hoću da se borim za nju. Poletela. Kako juče da? Juče ti kažem, za smrdljivu onu izolaciju, pa ti idi sa mnom da bi tebi bilo lakše. A ne ono što ti želiš, jer ti želiš sama. E, brata, juče pa stali me ti, jučerašnjeg dana, pa stali me toga. Šta si mi rekao? Šta si mi rekao juče? Šta si mi rekao? Pa stali me toga, šta si meni malo pre rekao? Šta si mi rekao? Jel istina? Daj, i rekao sam, ako istina, raskinut ćemo, jel istina? Da. Evo raskini. Evo raskini. A što se kurčiš? Ja sam se razdeo. A što se kurčiš? Ja sam se razdeo. Mene tako... Ne zanima me ovo. Ne zanima me. Ne zanima me. A što se kurčiš? Ne zanima me. E sam te, evo... Ne puši sto kurčeva. Ne zanima me. E, da te pitam nešto. Mene ne zanima. Ja sam tebe... Ja sam jasa. Ne, da, ja sam tebe pitala. Ja sam se razdeo. Nisam povukao papire. Ne zanima me. Stani da te pitam. Ne, ja papire nisam povukao. Ja sam raskinula. Šta ti nije jasno? Šta tebi nije jasno kad sam raskinula? Ja sam jasan. Zaljubio se u tebe, otišao. Iako je slala i trudila se kao. Kao. Šta je slala? Poslala trenerku. Kao. Šoljice, trenerke, kao. Pitala sam te. Razumeš? Čekaj, kažem. Odgovori mi prvo na... Slao dron! Odgovori mi na pitanje. Slao dron! Odgovori mi na pitanje. Ja će... Ovo će borio za mene. Pričaš sa mnom... Pričaj šta je istina. Sve što si mi pričala, pričaj. Pitala sam te malo, prekla sam ti. Pričaj. Ako je istina, raskinat ćemo. Je li istina? Ti si rekao da. Raskini, evo. Radi što god hoćeš. Evo a posle toga si rekao što ću da se igram, vi se igrate sam, što ću se vama da se igram. Ti svoj devojci da kažeš da ćeš da se... Ja sam se razveo. Ti ćeš da kažeš svojoj devojci da ćeš da se igraš sa njom. Sram te bilo. Zato što se rekao si sa ću ja se vama da se igram. Sa vama, kao što se vi igrate sa vama. Ko se bre igra? Ti imaš teorije zavere. Ti si bre u realitiju na 300. Dečko, volim ga, ne zanimaš. Ti si na 300 posto u realitiju. Ne, nisam. Pa ja ću ti pokazati da nisam realitiju. Ti imaš što ćeš se igraš sa nama. Ne, ja ću ti pokazati da nisam realitiju. Ti imaš što se igraš sa nama. Evo, ja ti garantujem da ću ti pokazati. Kako tako ako ćeš da se igraš sa nama? Ne, ja ti garantujem. Vidjet ćeš, Miona, ja, meni nije stalo. Kurčiš se, dobro, kurčiš se, šta ti kažem, evo, kurčiš se, pa... Ja nikog nisam ljubio. Ma, kurči se opet. A ja ću ti pokazati da nije reality meni ništa. Opet mi kažeš da je istina, bezobrazniče, bezobrazniče. Pa nije, i boli me kurac, šta me pitaš više? Što mi kažeš da? Što se kurčiš ako nije istina? Drugi put mi dodaješ pogrešan odgovor. Ja sam otišao da se razvedem, ne da se mirim! Što sad lažiš? Od žene koja te mrzi! I sve oko mene! Dva puta mi kažeš da je istina. Šta je istina? Da te mrzi i sve oko mene! Ta žena! A znači da je to istina? Dva puta mi kažeš istina. Ja nikog ljubio nisam i grl! Tačka, kraj! A što si sad kurčiš? Tačka, kraj! A sad idi ovom liku i igrajte se za stolo! Ma batali me... Ne učestvujem. Batali me toga. Ja... Malo pre si rekao istina. Ne učestvujem. Malo pre si rekao... Ja ne učestvujem. Malo pre si rekao istina. Da. I sad si mi ponovo rekao istina. Uradi što hoćeš. Ja sam rekla, vratila bih ti adekvatno. Uradi. Ne, nisam drolja da imam s muškarcima da radim ništa. Ti samo da raskidaš što sam se razveo. Izvoli. Ma ne, izokreći priču, sram te bilo. Ja sam se razveo, mene kurac boli za nju. Izvoli, šta izvoli? Da je ovde, videla bi kako bi postupao. Kako se postupa prema osobi koja te ne zanima. Evo, jel sam ja? Ne kao ti.
Ne, jel mogu da ti ne, kažem? Možeš da me karikiraš i da me... Sam ti odgovar... Možeš da me naziraš kretenom i smradom. To si smrad kad ti rekao da je istina. Nećeš naravno da ti smrad ako kažeš da je istina, da si se izgrlio i da je istina, nema smrad i kreten. Razumeš? Kako nema, kaže da je istina, si izgrlio ja smrad. Tebi mogu svašta da kažem za ovo što mi radiš danima. Šta ja tebi radim? Šta ne radiš? Rekao si na zidiću, samo pre par sati sam savršena. Šta ne radiš za stolom? Šta radi? Van stola si super za stolom. Si, daješ mu povoda, daješ mu. On meni priča da si ti meni igračka. On koji se igrao s tobom, ti znaš. Ti znaš. Šta sam mi odgovorila? Što ne kažeš? Reci mi, daj mi upaljač. Šta sam mi malo pre odgovorila za stolom? Zabole me kurac. Da bi ti, da bi ti adekvatno vratila ukoliko je hipotetički istina. Ne pričam ti za to. Istina, samo ne da ti, pričam ti za to. Samo da ti razjasnim. Samo da ti razjasnim. Za sve ti pričam. Ukoliko za je to istina, da ti razjasnim, pošto pričam možda nisu kapirao. Pričam ti za sve. Ukoliko je ti istina, meni da, ti da si se puta. Poljubio Ženo, i zagrlio, ti adekvatno bi ti uzvratila. Vratila. Nisam drolja da s muškarcima radim nešto, nego bi se posvađala s tobom. Tačka, kraj. Izvređala bih te, verovatno. Ti si meni 50 puta ovih dana se posrala usta i popješala bi. Ja ti pričam iskreno, sram ali ti bilo. Čutim, jer te volim, sram zato te ti bilo. Čutim. Jesi, zato ti čutim. Kako mi čutiš, ako jaš igraću se sa tobom? Ivana, zato ti čutim. A što mi kažeš da ćeš ja igrati? Ja ti kažem, za ovo a, njegovo šta ime. Se što mi nisi rekla, se ti to igraš. Nećeš tako da pričaš o mom dečku. Ja mom dečku nisam igračka. Ja mog dečka volim. Moj dečko se ne igra sa mnom. Miona! To je njegov doživljaj. To je njegov doživljaj! A za moj doživljaj meni sve spuštaš za ono što si pričala. Ja ne spuštam. Ja sam sa tobom u odnosu... Ne, Miona! I ja tebi Miona, mogu da zamerim kako ćeš da Miona, pričaš. Ubijaš me. Ne ubijem te. Ne mogu da izdržim ovo. Ne ja ubijem te. Ja sam lepo rekao. Ja ne mogu ove igre. Ne mogu, Miona. Ovo nisu nikakve igre. Ne mogu. Ti si rekao da ćeš igrati. Meni plasmani ne znače. Meni kako ne znači ko priča o plasmani, ma? Mene boli kurac za mjesta. A ko priča o plasmani? I za pare, i za sve. Ko priča o plasmani? Ja moju decu volim najviše i dao bi im strika sve. Ali imam čemu ponos i obraz. Imam ponos i obraz. Pa kaže da ćeš da igraš sa svojom devojkom. Ne gazim po ponosu i obrazu. I kaže da ćeš da igrati sa svojom devojkom. Ne gazim. Ja ću ti dokazati da ja nisam igrač i da meni bravo. Nije ovo igra. Ja ću ti dokazati. Bravo, lepo ja što ću ti igraš. Dokazati. Ne, ja ću što ti si dokazati. To rekao ko to ne ja misliš? Ja ću ti dokazati. Samo mi reci, a zašto ti ostani si... i igraj se homo. Zašto si to rekao? Sa tvojim dečkom koji je došao ovde da se pravi lud, a u svakom odgovoru ja sam kao dan da ga boliš. Ja sam kao dan. A ti nisi jasna kao dan njemu da kažeš da mene boliš. Nego ostavljaš prostora. Razumiješ? Šta bi ja sam god onda ga volim? Ostavljaš prostora u svakom odgovoru. Miona, čutim ti danima. Čutim ti, jedem se, ne mogu da spavam. Iskreno, vrtim se, nije mi dobro. Razmišljam da li ćeš ustati, da li ćeš pričati sa njim. Gledanja se, nije mi dobro. Ne mogu, jer nisi jasna, Miona, nisi jasna. Ja to ne mogu. Mislio sam da mogu, borio sam se par dana. Ne mogu. Svati, ne mogu. Ne mogu. Ne možeš kad pokušaš da si igraš sa mnom. Ne. Ja ću s tobom, brate, da hoću da se igram, ja mogu se igram. A što si to rekao, ako nećeš? Da te userem, najgore. A što si to rekao? Ja ne useravam ljude koje volim. Što si rekao, igraću se? Zato što se igrate vas dvoje sa mnom. Ko se bre? Vas dvoje, da mi se sme, da se da mi se sme na moj nervni slom svaki. Ko se bre igra sa tobom? Da mi se sme na moj nervni slom. Ja treba ko se igra sa tobom? Vas dvoje. Ti prva se igraš sa mnom svakodat. Sram te bilo, sram te bilo. Igraš, sram te bilo. Ja Nenadi, sram te ja bilo. Ne, ti si rekao svakom. Da ćeš igrati, ja se ne igram i sram te bilo. Ja sam ti rekao. A sram to ćeš te bilo. Videti. Ja nisam reality. Sram te bilo. Sram te bilo, tvoj izjav, ja ću se igrati sa vama i sa tobom. Naravno, on je igračka. Kad si rekla ti njemu, alo, ne možeš tako da pričaš o njemu. Kad? Kad si me odbranila? On je rekao da sam ja igračka. Kad si me odbranila? Da te ja maltretiram, te ja postavljam on je rekao ovo. Da sam ja igračka, a ne lik, ti. Taj lik priča. Koji on ti, je ti, rekao da istinu. Sam ja igračka. Što ne pričaš istinu za stolom. Ja sam a što rekao. Ne pričaš kako ja, smo ti bila igračka. Ja nisam što igračka, ničija. Jesi. Kunem se ja da nisam da ničija igračka. Kunem se. Neću, jer ja sam takav. Siđem takav. Takav vidim kako kodeks imaš. Na dupe bi progovorio. Imam kodeks. Ajde bre. Na dupe bi progovorio što ne pričaš. Čega ajde, se plašiš, pa mu se uvlačiš u bolju. Ajde, ajde. A pričaj što imaš, ti dečko s kodeksima. Evo ti reci. Što hoćeš? Reci. Neću, nisam takav.
Igraj se sa nama i reci. Ne, to nije igra, to bi bila istina da kažem. Igraj se i reci. Ako želiš da si igraš, već si rekao da želiš da si igraš. Ukoliko želiš, evo, sad se upravo igraš time. Vi se igrate. Ne, ti si rekao da ćeš igrati, a ja nijedne sekunde nisam rekla da se igram. Ja tebi, ja ću tebi pokazati da mene boli kurac za sve. Pokazat ćeš da želiš da si igraš. Ne, ja ću tebi pokazati. Bravo. Ti ćeš igrati. Ti nastavi da si igraš, bravo. Nastavi za stolom da me spuštaš. Šta tražiš ti pre sa mnom ako si igram s tobom? Te sram te bilo. Što te jebeno volim, znaš. Jebeno volim. Da, jebeno te volim, da. Jebeno. Uf. Da, mnogo, znaš. I ne mogu, brate, da se sklonim jer te mnogo volim. A radiš mi odvratne stvari. A ja si igram sa... A sam pričala sa njim? Odvratne stvari. Nisam. Odvratne. Naglašavam. Jel idemo istu prostoriju gde i on? Ne, ide. Ide dečko sa mnom. Neću s Mićom da pričamo o nama. I o njemu. Neću. Nisam rekla da ću o njemu da pričam s Mićom, nego o sebi. Šta si za to govorila? O sebi. Ma šta o sebi, bre, da pričaš? Ko ti on? Niko i ništa. Može samo te u sebe. Ali si glupa. I misliš da ti ja mislim loše. Ja ti ne mislim loše. Ja sam glupa. Da, glupa si. Veruješ Mići. Veruješ Mići, glupa si. Ti si u teorijama zavere si ovde 6 godina. Ja sam tu dugo. Ja Miću poznajem do jaja. Ne možeš meni da pričaš o nekim stvarima. Aj popri. Ne, ne možeš da mi pričaš. Nastavi da pišaš sa njim po meni. Govorite kako između vas drži me u odabranima, u rupčagi, dole. Ja te držim u odabranima. Sram te bilo ponovno. Ti tvojim odgovorima. Ti. Nikad ti si stala za mene. Od kad je neko bio u odabranima zbog odgovora? Daj, u kojim si ti teorijama? Bože. Svi su bili u odabranima zato što su zanimljivi. Bože. Razumeš? Ovo je smiješno. To je smiješno. Ti pričaš. Ne, nije smešno. Smešno. Ti me držiš dole. Nema logike. Ti. Sram te bilo. Ti me držiš dole. Ti izazivaš situaciju. Ti si ga dovukao ovde. Ti. Samim tim. Ti došao zbog tebe. Si tamo. Ti vidiš odgovore. Ti zbog tebe. Ne vidim. I svi su zaključili. Šta je Marko glup? Marko ni malo nije glup. Marko je preinteligentan. Jest. Sa Markom nema sprdnje s tim stvarima. Marko je, ako ti kažem, nešto mi je drug. Ja ga volim jer je meni učinio života puno. Ja ga volim zato. Jebe mi se za reality. Ali je Marko... Kako onda kaže da ćeš Marko igrati? Marko je prepametan. Kakve veze ima igranje? Momak. Igranje sa tim što ti rekao da je tačno ono što je bilo na suđenju. A ti pišaš ne vadi se na sva svoja sranja. Kakve veze ima? Ne vadi se na to. Kakve veze sad ima Marko što je inteligentan? Ne vadi se. Sa tim što si rekao da je istina, da si pokušao da se... Da si nesta i da se vidi nešto. Da se iskurčiš. Da se gledaš. Kakve to veze ima sa tim? Staješ, privlačiš ga. Ti! Ti mu daješ nadu. Kakve veze ima sa tim što si ti meni iskurčio? Da je istina. Dva puta si iskurčio. Ne, ima veze sa svim ovim danima. I treći put si iskurčio da ćeš se igrati. Sve je ovo sa svim ovim danima. Tri puta si mi se iskurčio. Mogu sa vama dvoma da se igram. Jer se vi igrate sa mnom. Ti. Sram te bilo. I daješ njemu povoda da se igre, daješ mu krilo. Sram te bilo. Ti njemu daješ krilo. Sram te bilo. A ti si mogla da ga ugasiš ovdje. Sram te bilo. A tvom dečku da se posjeti. Sram te bilo. A ti žeš njega, mene služaš. Sram te bilo. To ti ja pričam. Ako se igram sa tobom. Nisam rekao da ga vređaš. Sram te bilo ako se igram sa tobom. Igraš se sa mnom. Sram te bilo. Igraš se sa mnom. Šta drugo ti kažem osim sram te bilo? Sram te bilo. Igraš se sa mnom. Sram te bilo. Igraš se. Sram te bilo. A ja ću ti dokazati. Ti si igraš jer si rekao da je istina. Ne, ja ću ti dokazati. To je igranje. To je igranje. I što kaže devojci, igraće se jeste vam. Ne, ja ću ti dokazati. To je igranje, Nenade. Ja ću tebi dokazati. To je igranje. To je igranje tvoje. Ne, ja ću ti dokazati. Pokušaj igre. Ja ću ti dokazati. A neuspeli pokušaj. Ne, ja ću ti dokazati. To je tvoj neuspeli pokušaj. Ne, ja ću ti dokazati. Kurčenje i pokušavanje si igraš. Ne, ja sad ne kurčem, ja ću ti dokazati neki. Šta? Da. Njemu si igračka bila, meni nisi. Pobegla si odavde. Pobegla. Pobegla. I ti to znaš. A ja se dajem 100%. Nisam pobegla. Nisam napolju, izvini, jesi pobegla. Iskoristila, ušla da iskoristim priliku. Nisam napolju da pokažem moje mogućnosti. A ja tebe ne bi kupovao. Da kupujem, kao ti si tu, a ja radim šta god, a parama da ti damo što može. Istine, da sam ja njega volila i da sam ovdje ušla bih iskoristila priliku. I da si htjela da ideš iz tog odnosa, si razmišljala milion puta. Nemoj da lažiš. Molim, kad si mi tebi rekla sam...